hoću da pozovem učiteljicu Emu, pošto smo doneli par poklona. Vi ovde imate ljudi, načelnicu okruga koja je Snaja. Pozdrav za Gagu. Imate direktora sportskog centra. Pa budite malo, tražite, tražite. Evo mi smo za... Dođi, Nešo. Mi smo za učiteljicu doneli par lopti, a čujem da ovde ima i 50-ak paketića za vas mališane, ali to će organizatori kasnije vamo podeliti. Hvala vam, učiteljice, da se puno igrate sa decom i da ih ima više. Ajde, dođite. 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 Ajde, dođite.